gledate emisiju N1 Direktno u kojoj govorimo o katalonskoj neizvesnosti i u razgovor ćemo sada uključiti predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka, narodnog poslanika i predsednika odbora za evropske integracije Skupštine Srbije koji se nalazi u Novom Sadu. Dobroveče i hvala što ste s nama. Dobroveče. Boravili ste u Kataloniji tokom referenduma 1. oktobra. Da li vam se događaji od prethodnih dana čine jasnijim baš zbog te posete? Ja sam u Kataloniju i otišao zbog toga, zajedno sa mojim saradnicima, da bih video iz prve ruke kako to zaista izgleda na terenu. Jer ja ne verujem u, ne znam, izveštaj iz druge, treće ruke. Dok ja to nisam video svojim očima, ja u to nisam siguran. U svakom slučaju, bio sam u Barseloni. Moji saradnici su čak bili na biračkim mestima gde se odvijao referendum. I shvatio sam da je jedna ogromna većina građana Katalonije bila opredeljena za to da se referendum održi. Naravno, ogromna većina za referendum ne znači ogromna većina za nezavisnost Katalonije. Međutim, reakcija španske države je bila više nego brutalna, to smo videli svojim očima. Na samim ulicama Barcelone se nije videlo da je neka tenzija u gradu, hajde tako kažem. Ali na biračkim mestima je zaista bilo izuzetno teških i mučnih scena i, kao što znate iz medija, mnogo ljudi je povređeno. E sad, kako biste vi ocenili taj referendum, iako po španskom ustavu nelegalan, da li sam plebiscit smatrate legitimnim? Pa, hteo sam upravo to da kažem. Španska država je imala idealnu šansu da pokaže svoju demokratičnost time što će dopustiti da se referendum održi u miru, a potom da povuče sve pravne poteze kojima će reći da taj rezultati tog referenduma apsolutno nemaju nikakvo pravno važenje. I to je bila idealna prilika da se vidi kako se može poštovati i volja građana i, druge, i pravna država. Međutim, ovde smo imali priliku da gledamo kraj jednog procesa koji traje dugi niz godina. Već 7 godina, koliko su me upoznali moji domaćini u Barseloni, traju bockanja, koškanja i nesporazumi između Madrida i Barcelone, stalno odbijanje barcelonskih predloga iz Barcelone oko raznih pitanja. Neću to da spominjem, već je neko od mojih prethodnika spominjao pitanje fiskalne autonomije i tako dalje. I u jednom trenutku se moralo doći dotle da ako stalno sa druge strane, kao što je Barcelona dobijala odgovor da Madrid ne želi dalje razgovore, potpuno je bilo logično da će to iznedriti konfrontaciju. Jednostavno, vi možete da se zalažete za neku ideju jedno vreme, ali u jednom trenutku vi morate da povlačite sve jače i jače poteze ako druga strana ne odgovara. Tako da je meni bilo jasno, već u samo vreme održavanja referenduma, da su i Barcelona i Madrid bili uterani u igru u kojoj će i jedni i drugi izgubiti. Kada kažem jedni i drugi izgubiti, bilo je potpuno jasno da, nažalost, sam imao, kao i svi mi, priliku da gledam kako se stvaraju države na Balkanu i znao sam da od katalonske države u ovom trenutku teško da nešto može da bude. Ali sa druge strane mi je bilo sasvim jasno da će Madrid ovakvom brutalnošću kako je pokazao na samom referendumu izgubiti mogućnost da u jednoj demokratskoj atmosferi dalje razgovara. I mislim da će to biti zlo seme koje će i opterećenje koje će se nositi u vreme koje je pred nama, a vreme koje je pred nama insistira na tome da se dijalogom dođe do nekog rešenja. Mislim da bi bilo najmudrije da posle izbora u novembru se povede ozbiljna rasprava o tome da Katalonija dobije više autonomije i da se izađe u susret određenim zahtevima koje su katalonske vlasti imale do sada. Što se tiče aktuelnog političkog rukovodstva Katalonije, gospodina Puigdemona i ostalih, ja lično mislim da su se oni politički stavili na oltar katalonske nezavisnosti. Gospodine Čanak, više puta ste isticali kako, kada je u pitanju spoljno-politički kurs vladajuće većine u Srbiji, da ne možete da ne podržavate evrointegrativne procese koje vodi sadašnja vlada. Da li vam je neko u Srbiji zamerio što ste pokazali interes za demokratske procese u Kataloniji?
Ja sam naravno već dugi niz godina pod stigmom separatiste i tako dalje, tako da što god uradim se uvek gleda kroz nekakvu takvu prizmu. Podsjetit ću, ja sam recimo 1. jula 1991. godine bio u Ljubljani da vidim kako to zaista izgleda, pošto sam već tada bio svestan da ne treba verovati medijima i samo par dana posle proglašenja nezavisnosti Slovenije sam otišao da vidim uživo kako to sve izgleda. I tada sam video, recimo, na licu mesta koliko je to bila laž. Koliko je cijela ta priča o ratu u Sloveniji bila čista izmišljotina, predstava za ljude koje su nesreće tek čekale. Bar zbog toga sam već tada shvatio da je najbolje otići na lice mesta i pogledati o čemu se radi. I naravno, uvek se me dočekaju kada se vratim kući naslovi da sam eto dao podršku separatistima. A ja sam samo želeo, i to ponavljam opet, da vidim kako uživo izgleda demokratija u Evropskoj uniji kojoj želimo toliko strasno da se pridružimo. I kako komentarišete zvaničan stav Beograda po pitanju nezavisnosti Katalonije? Pa zvaničan stav Beograda je vrlo jasan. Zato što ako želimo da idemo prema Evropskoj uniji, mi moramo računati na podršku Španije. Jer ako bi se podržala katalonska nezavisnost, tog momenta bi Španija apsolutno blokirala, i to sa punim pravom blokirala pristup Evropskoj uniji. A da li zbog svoje specifičnosti i ustavne i pitanja Kosova, Srbije treba da pokaže poseban interes za događanja u Kataloniji i u Španiji? Pitanje Kosova je potpuno drugo, ali je to pitanje zrelosti društva u Srbiji da uopšte počne da razgovara o pitanju Kosova. Iz jednostavnog razloga što se stalno zaboravlja jedna brutalna činjenica, a to je da je Kosovo pre 100 godina ili 105 godina osvojeno sabljom i pre 18 godina izgubljeno sabljom. I tu je stvar vrlo jednostavna. Kapitulaciju nisam potpisao ja ili ne znam ko, nego je potpisao režim Slobodana Miloševića protiv koga smo se svi mi borili. Ta kapitulacija je značila faktički povlačenje sa Kosova i sve ovo što se posle toga događalo je bilo bukvalno izmišljanje nekakvog izgovora da se još malo priča o Kosovu, ne bi li se na njemu nešto učarilo. Ja tako vidim taj problem. I naravno, kad god to kažem, onda to naiđe na napade, na nerazumevanje i tako dalje. Međutim, kosovski problem je naravno nešto što je potpuno drugo. I Srbija nikad neće izaći iz problema u kome se ovog trenutka nalazi, dok ne prihvati činjenično stanje. Neko od mojih prethodnika je rekao da je potrebno da se građani izjasne. Ja ne sumnjam da referendum na Kosovu o nezavisnosti ovog trenutka da se održi bi u jednoj velikoj meri sa ogromnom izlaznošću dao odgovor da većina ljudi na Kosovu želi nezavisno Kosovo. Drugo, većina zemalja na svetu, ili barem polovina, priznaje nezavisno Kosovo. U Kataloniji nemamo zadovoljen ni jedan ni drugi uslov za to. Treće, problemi s kojima se Katalonija suočava, sam siguran da mogu da se reše na barem neki rok regionalizacijom i federalizacijom Španije, o čemu treba da se otvori politički dijalog. Naravno da frankisti i njihovi unuci neće na to lako pristati, ali takođe, kako da kažem, samo ljudi koji nisu svesni protoka vremena se ne menjaju. A ja sam siguran da u Španiji postoje promene koje bi mogle dovesti i do svega toga. Uostalom, zar nije Evropska unija i stvarana sa samim idealom Evrope regija, a ne Evrope isključivo nacionalnih država?